malo. Možete i malo levo jebem te. Kuki voza. Desni, desni. Povuci ruču. Posle kad stanemo, sistem svačilo i stane. Je smeš me dru? Svačilo. Svačilo, svačilo. Sada da vidimo da se svačilo. Gledaj jebem te. I nortu, i... To smo na obalu, jebi ga. Beži ovam. Beži ovam, Buki, ovam za Rumuniju. Tamo, tamo. Evo tamo. Nemo blizu Rumunije će nas ubije neki od tamo u pitu mater. Tako, tako. A smelo si imen druga da okreneš leđa? A te jebe ne znam da te kaj prvi brige, ti pita ne. Tamo belu liniju zade. E, levo, desno, desno. Gledaj pravo, ne gledaj levo, desno. Gledam u onu kuću, bre, budalo jedna. Pa gledaj pravo, da hoću da se skupamo negdje u kuću. Stop. I nemoj da zajebavaš. On je vidio pile. Evo ga pisak. Pazi, veži ovamo, to ćeš samo jedno. Ti bre, tamo bre, bala, zaraz. Ti da gale mu stao na riju. Pa ja bre, te ćeš gledamo negdje, bre, u kuću. Ko ti bre, tamo bre, mangu pjeda. Gledamo ko mančete njegu. Kapetan Buki i njegova posada. Oha! E, Buki! Vidi bre, u kurac, šta si uradio bre, vrati brzinu bre! Vrati brzinu bre, e bre! Buki, smanji malo, da si gasi. Ne, još daj. Povremeno, Buki, Buki, to nisi gledaj ovamo, beži desno još jebem ga, gde ćeš? Još se... Ljubio, boli mi pivo. Nije, to puk. Beži desno, bre, gdje ćeš tamo, jebenga. Pa sam odgovor.